Zdravo svima! Nedavno sam naišla na fotografiju Demi Lovato sa crvenog tepiha i potpuno sam se oduševila njenim izgledom. Naime, reč je o potpuno neobičnom make-up izgledu koji je ona ponela i oduševila me njena hrabrost i smelost da iznese i jake oči i jake usne. Ovaj vamp izgled je idealan za sve vrste svečanih prilika gde želite da se istaknete i dođete do izražaja. Ukoliko vas zanima kako da napravite ovaj izgled šminke, pogledajte video. Nanela sam kremu za lice. Puder ćemo staviti na kraju, zato što sada stavljam tamne senke koje će mi padati na podočnjake, pa da ne pravim dupli posao. Stavit ćemo malo prajmera na kapke. Prajmer će nam pomoći da nam senke traju čitavu noć. Crni kreon ću naneti dužinom cijelog pokretnog dela kapka. Uopšte ne morate da budete precizni, zato što ćemo to kasnije sve sunđerastom četkicom, to je sunđerastim aplikatorom, da zamažemo, da bismo stvorili taj efekt zadimljenosti. Nanećemo i na spoljašnji ugao pregiba kapka. Iako sada delujem kao strašilo, ovo će da izgleda na kraju totalno glamorozno, ne brinite. Sunđerastim aplikatorom krećemo da stapamo krem. Vidite razliku? Preporučujem vam da koristite kremastije kreone za oči, zato što će se lakše razmazivati. Pufnastom četkicom, koja služi za stapanje boja, uzet ćete čokoladnu bronzanu nijansu i naneti na pregib kapka kako bi stvorili dimenziju. Ovim čak dajete i dozu topline tenu, koja će, verujte mi, biti veoma potrebna. Crni krem koji smo prethodno naneli služi kao baza za crnu senku, koja je veoma dominantna u ovom izgledu, tako da će samim tim biti i pigmentisanija ovim putem. Prilikom nanošenja ovako tamnih nijansi senki, ja volim da se služim pravilom polako, ali sigurno. A to znači da ne treba da dodate odmah veliku količinu senki, kako biste lakše kontrolisali intenzitet na svojim očima. Moj savjet da crnu senku nanosite blagim tapkanjem. Ovu tamnu senku nanesite na pokretni deo kapka, kao i na pregib, to je spoljašnji ugao pregiba. Četkicom za blending ćemo kasnije stopiti ovu crnu senku kako bismo dobili taj smoky efekt. Trudite se da vam najviše tamnih boja bude koncentrisano na spoljašnji ugao kapka. Tu je ujedno i najvažnije da se te boje lepo stope. Tik ispod obrve naneću bež senku kako bi se sve boje lepše stopile. Takođe naneću je i na unutrašnji deo oka. Razlika nije velika, ali je veoma bitna. Uglasnom četkicom ću naneti crnu senku na donji kapak kako bih uokvirila oči i time upotpunila svoj izgled. Kako se približavate suznom kanalu, linija bi trebalo da izgleda što tanje. Pufnastom četkicom ublažit ćemo oštrine. Ovaj sledeći korak važi za vas koji imate krupnije oči. Crnim kreonom iscrtajte vodenu liniju oka. Ja volim da pređem i na gornji kapak, kako bih intenzivirala izgled. I ovo je sjajan trik ako želite da vam trepavice izgledaju gušće. U ovom slučaju preporučujem da koristite suvlje kreone za oči. Na redu je popunjavanje obrva
Imajte na umu da kada radite ovakav izgled šminke, obrve treba da pariraju ovom izgledu, a ne da ga nadjačaju. Moj savjet je da dok iscrtavate obrve, postepeno ovako pročešljate, kako biste znali da li da pojačate intenzitet ili ne. Sada kada smo uokvirili obrve, vreme je da pređemo na tenu. Ukoliko kod sebe nemate sonđerčić za nanošenje pudara ili četkicu, domali prst sasvim dovoljno vrši svoju funkciju. Na redu je korektor. Veoma je bitno da za ovaj izgled šminke nemate podočnjake, mada je to, ja volim da kažem da je to bitno za svaki izgled šminke, ali ovde je posebno važno. Moj savjet je da nakon nanošenja pudara i korektora stavite jedan lagani sloj translucent pudera. Translucent puder će pomoći da šminka traje cijele noći. E sad, u ovom tutorialu ćemo da prekršimo jedno od glavnih beauty pravila, a to je da ako naglasite oči, usne treba da vam budu svedenije ili obrnuto. Ali, pošto u novogodišnjoj noći sve dozvoljeno, ovaj izgled ću potpuniti jakim i naglašenim usnama. Tamno brown olovkom uokvirite usne i popunite ka centru kako bi vam karmen što duže trajao i samim tim dobit ćete i ombre efekt. Karmen uzimam četkicom zato što je nijansa tamna, a uz pomoć četkice ću preciznije da nanesem karmen na usne i tako izbeći nered. S obzirom na to da su nam oči i usne itekako naglašene, ten bi trebao da izgleda bleđi, tako da rumenilo svedite na minimum kako ne biste izgledali kao klodovi. Nanesite ga čisto toliko da dobijete malo topline na licu. Za kraj, naravno, ne smemo zaboraviti maskaru i samim tim ćete kompletirati ovaj izgled. Naravno, ukoliko vaše trepavice nisu dovoljno dugačke ili guste, zalepite veštački. I to je to. Kako vam se dopada? Nadam se da ćete se odvažiti da napravite ovaj izgled šminke za neku svečanu priliku. Uskoro očekujte nešto novo od nas, a do tada proverite šta smo sve novo spremili za vas na sajtu Mogu ja to sama. Ćao!